čekaj ovu. Vesna, ti je snimaš. A ti je snimaš. Ne, ti je snimi. Top. Kakav osjećaj, ekstra. E, oni nam odošli. E, bravo. Idemo dalje. Ovo da jedemoš. Ne, lepo. Molim, lepo, ovo je malo opasnije, a? To mi je stavljeno. Pazi, nemoj da padneš. Ovo je već teže.